predizborni program. Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Aktuelno. Sa mnom večeras u studiju je Luka Kebara, kandidat za narodnog poslanika i član predsjedništva Srpske napredne stranke. Luka, dobroveče, dobrodošli. Hvala vam puno na pozivu i veliki pozdrav za sve vaše gledalce. Pa, dakle, evo, s obzirom da se polako približavamo kraju predizborne kampanje, a vi ste bili narodni poslanik u ovom prethodnom mandatu, želela bih da prosto, eto, prokomentarišete rad parlamenta i neka najznačajnija dostignuća Srpske napredne stranke u prethodnom periodu. To je jako dobro pitanje. Zaista, Srpska napredna stranka je partija koja brine o svim svojim građanima. I zaista i za predsjednika Aleksandra Vučića i za Srpske napredne stranke zaista stoje neki ogromni rezultati. To su rezultati koje zaista možete uočiti na terenu. To su više od 1000 km autoputeva, magistralnih puteva, atarskih puteva i svih drugih saobraćajnica. Više od 1 milijardu evra uloženo u zdravstvo upravo u ovom pandemijskom periodu. To su brojne obnovljene škole, bolnice, vrtići. To su ogromna ulaganja u poljoprivredu, privredu, sektor industrije ili bilo koji drugi sektor. I zaista, kada ste već pomenuli parlament u Narodnoj skupštini Republike Srbije, zaista donet veliki broj zakona, počeši od onog osnovnog zakona o budžetskom sistemu i završnog računa koji usvaja skupština svake godine. Tu imamo jedan razvojni budžet, jedan budžet koji podrazumeva kapitalne ulaganja. Tako da, sa te strane, zaista je parlament radio jedan ozbiljan posao. Doneli smo brojne zakone koji se tiču i nekih drugih oblasti, poput zdravstva, poput poljoprivrede, zaštite životne sredine. Dosta smo ulagali u svim tim oblastima. Opet, sa druge strane, mi kao parlament smo radili na tome da ratifikujemo brojne međunarodne sporazume, što bilateralne, što multilateralne, sa nekim državama ili sa međunarodnim organizacijama. Takođe, smo uređivali oblast diplomatsko-konzularnih predstavništava sa određenim zemljama, naravno na bilateralnom nivou. Dosta novih zakona je doneto i svi ti zakoni i naravno izmene i dopune zakona koje smo svakako usvajali tokom ovog zadnjeg 12. saziva, zaista su išle ka tome da Srbija ostane na tom putu kontinuiteta jednog uspeha, jedne uspešne politike, politike napretka, politike progresa. To je politika Srpske napredne stranke, gde se brine o svim građanima Republike Srbije, ma gde oni živeli, da li su u Negotinu, u Zaječaru, da li žive na prostoru, ne znam, Subotice, Sombora, Bečeja, Novog Bečeja, Beograda, Užica, prostora Kosova i Metohije, Kragujevca, Kruševca, Vranja, Pirota, svejedno. Nama je svaki građanin ove zemlje bitan i nama je svaki pedalj ove zemlje bitan. Zaista nismo stranka koja samo govori o nekim floskulama, o nekim opštim mestima, generalnim temama. Zaista mi govorimo o konkretnim problemima građana, osluškujemo te probleme građana i trudimo se da ih mapiramo i da ih odmah rešamo, da odmah izradimo plan za rešavanje tih problema i da odmah zaista nastupimo na taj način da se ti problemi reše adekvatno, valjano, kako i treba. E sad, spomenuli ste sami pandemiju koronavirusa. Ja bih voljela da se ukratko osvrnemo i na to kako se naša država izborila i snašla u toj kriznoj situaciji koja nije zadesila, dakle, samo našu zemlju, već i čitav svet. Tako je, pandemija COVID virusa je zaista poremetila, da kažem, čitav jedan taj globalni svet. Zaista, kada vi imate pandemiju tog ranga, tog kalibra, vi, a pritom ste ipak jedna još uvek mala država na Balkanu, mala po broju stanovnika, po teritoriji, ali ta država je uspela, tako mala, uspela je da ostvari ogroman rezultat i da bude svojevremeno šampion vakcinacije, da bude u prve tri zemlje kada se rade oni mesečni izveštaj, kada evropske institucije to rade. Mi smo zaista bili u prve tri zemlje u Evropi kada je u pitanju obuhvat vakcinacije, generalno kada je u pitanju kvalitet zdravstvenog sistema koji smo mi pružili svojim građanima. Znači, naša zemlja, odnosno rukovodstvo naše države, Vlada Republike Srbije i predsednik Aleksandar Vučić su uspeli da nabave čitav spektar vakcina renomiranih svetskih proizvođača, što kineskih, ruskih, američkih, britanskih, gde ste vi mogli, dan-danas možete, da prosto birate vakcinu koju želite da primite prvu dozu, drugu dozu, treću dozu i sve je to besplatno.
A sjetimo se samo da su brojne evropske zemlje čak i naplaćivale svojim građanima. Sa druge strane, mi smo toliko dobar sistem napravili da su čak brojni Nemci, brojni Italijani dolazili, sjetimo se samo na Beogradski sajam, da se kod nas vakcinišu. E, upravo je to najbolji indikator koliko smo mi napredovali kada je u pitanju oblast zdravstva. I to me svedoči više od onih, više od milijardu evra koje smo mi uložili. To je što se tog dela tiče. Naravno, mi ulažemo u bolnice, ulažemo u obnovu kliničkih centara. Izgradili smo COVID bolnice u rekordnom roku za manje od 4 meseca. Svaka ta bolnica za manje od 4 meseca. Pa to je samo Kina učinila u svetu. Nijedna druga zemlja nije bila sposobna da to uradi. Srbija je tako je takođe uspela taj sjajan rezultat da ostvari. Zaista da izgradi COVID bolnice za manje od 4 meseca. Tako da, što se toga tiče, naša zemlja je dosta onako strateški postupila kada je u pitanju ta zdravstvena zaštita, kada je u pitanju jačanje našeg zdravstvenog sistema, a sa druge strane, mi smo bili ta zemlja koja je čak donela i niz, naravno u Narodnoj skupštini, jel tako, niz paketa pomoći, ekonomske pomoći, kako bi se ublažile te negativne posljedice pandemije virusa COVID-19. Sjetimo se samo koliko je bilo jednokratnih davanja u vidu 20 evra, 30 evra, 50 evra i čak i 100 evra mladim ljudima, sredovečnim ljudima, takođe i za naše najstarije sugrađane, a sjetimo se kako smo čak i sektorski privredu pomagali kroz isplatu 2 minimalne zarade, 3 minimalne zarade, kroz određena davanja malim, srednjim, čak i velikim preduzećima, gde smo se trudili da sve one ugrožene, pogođene oblasti poput turizma, poput industrije, da zaista omogućimo da one i dalje funkcionišu, da generišu nov novac, a opet sa druge strane da ojačamo i tu potrošnju kod građana. Tako da smo čitavu ekonomiju držali na nekim snažnim osnovama, upravo tim nekim metodama koje su, recimo ta metoda helikopter money ili helikopter novca, gde smo mi dali jednokratno davanje, i sad, sa tim novcem vi ste omogućili jednoj prosečnoj porodici ili jednom mladom čoveku da nešto sebi kupe. Oni kad to kupe, oni kupe u određenoj prodavnici, tu se naplati, jel tako, neki porez, pa u toj prodavnici rade određeni radnici, onda je sve to povezano. Država zaradi, zaradi i privatni preduzetnik, a i građanin Republike Srbije, on ima neke koristi od toga. I to je ta još jedna ekonomska komponenta. Ali ja bih tu naglasio još jednu bitnu stvar, pogotovo kada su mladi u pitanju. Teško da ćete vi sad mladog čoveka moći, recimo sa 100 evra, da ćete mu rešiti neki životni problem. Nećete. Ali ćete mladom čoveku dati dobar signal. Reći ćete, pa vaša država, tvoja država brine o tebi. I mlad čovek to oseti. Znate, kada dobijete 100 evra od države ili 50, nebitan je iznos. I prosto osetite podršku. Osetite da neko brine o vama. To rade skandinavske zemlje. To čak većina zemalja Evropske unije ne radi. Nemačka, Francuska, Poljska, Španija, oni to ne rade. Prosto nemaju takav sistem, nemaju ni mogućnosti. Ali skandinavske zemlje, koje su najrazvijenije zemlje u Evropi, gde je najviši životni standard, one imaju taj vid davanja i mi smo imali. Tako da smo i na tom ekonomskom polju, ekonomskoj komponenti, da kažem, pandemije virusa COVID-19, i tu smo bili prvaci, odnosno šampioni i po tom pitanju. Tako da, što se cele te pandemije virusa COVID-19 tiče, zaista smo zemlja koja je mnogo postigla kada su u pitanju i ti respiratori, kada je u pitanju zdravstvena zaštita, kada je u pitanju i pomoć koju smo dobili, setimo se prvo Narodne Republike Kine u vidu pravih stručnjaka koji su došli da nam pomognu, da pomognu našim bolnicama da izgradimo sisteme koji su neophodni kako bi svi ti respiratori kasnije funkcionisali, kako bi neka druga medicinska pomagala funkcionisala. I opet, sa druge strane, mi smo ti koji, zahvaljujući snažnoj ekonomiji, možemo da podržimo rast plate i penzija, odnosno, što je najvažnije, plata kod zdravstvenih radnika. Medicinskim sestrama znatno smo povećali prosečnu platu, lekarima, lekarima opšte prakse, lekarima specijalistima, tako da su sve to neki rezultati koje smo mi ostvarili, jer smo imali snažnu ekonomiju, danas imamo, na čvrstim, realnim temeljima. E sad, ono što je takođe bitno da ne zaboravimo kada već pričamo o pandemiji koronavirusa, to je svakako i ta činjenica da Srbiji, odnosno građanima, ništa nije nedostajalo, uprkos tome što su u određenom periodu ipak možda rafovi bili prazni što se tiče određenih proizvoda, ali se to vrlo brzo regulisalo, je li tako?
Pa regulisalo se zato što vlada Republike Srbije radi proaktivno. I baš u tim kriznim vremenima, u vremenu gde je ta pandemija virusa COVID-19 zaista u punom jeku, vi ste imali vladu koja je imala i medicinski tim, koja je imala i ekonomski tim. Znači, zaista smo imali ozbiljan, da kažem, tim ljudi koji se posvetio tome da u tim kriznim vremenima upravo drži tu stabilnost. Upravo da održi stabilnost cene i energenata, cene hrane, cene piće, jer je to jako bitno, a i da prosto omogući građanima da mogu po najpovoljnijim cenama da izađu iz svoje kuće, da odu u neku prodavnicu, neki market, da kupe proizvod, da prosto imaju taj proizvod da kupe, za razliku, kažem, od brojnih evropskih zemalja gde je zaista ta nestašica trajala nedeljama ili čak mesecima. Da, kad već pričamo o krizama, volela bih da se ukratko osvrnemo i na ovu situaciju u Ukrajini i sukobu između Rusije i Ukrajine i prosto položaju Srbije u toj cijeloj situaciji. Što se te krize tiče, zaista rukovodstvo Republike Srbije i naš predsednik Aleksandar Vučić su doneli jedan jasan stav. Jasan stav koji glasi da Republika Srbija poštuje sve norme međunarodnog javnog prava i da poštujemo teritorijalni integritet i suverenitet Ukrajine i bilo koje druge članice Ujedinjenih nacija, a sa druge strane mi ne želimo da uvodimo sankcije ni Ruskoj federaciji, ni Belorusiji, ni bilo kojoj drugoj zemlji članici Ujedinjenih nacija, zato što je to jedan pravi kurs te srpske spoljne politike na kom se mi nalazimo. I taj kurs podrazumeva tu jednu srpsku stolicu. I često ćete čuti u tajkunskim medijima kako mi sedimo na dve stolice, na tri stolice, da jedno govorimo u Briselu, drugo u Moskvi, treće u Vašingtonu, četvrto u Vašingtonu, četvrto u Pekingu. Mi zaista, zahvaljujući predsjedniku Aleksandru Vučiću, zahvaljujući njegovoj požrtvovanosti, zahvaljujući ugledu koji on ima, koje je zaista nacionalno blago, nacionalno dobro, zahvaljujući takvom jednom lideru, mi imamo jednu snažnu, čvrstu, konzistentnu politiku koja ima samo jedan pravac, jednu trajektoriju, a to je ta srpska stolica. Jer mi, kada idemo u Brisel, imamo jedan stav, kada idemo u Moskvu imamo taj isti stav je takođe u Vašingtonu, u Londonu, u Berlinu, u Parizu, u Pekingu. Znači, taj stav, taj srpski stav da treba sarađivati sa svima je svuda isti. Mi taj stav ponosno iznosimo. Setimo se samo naš predsjednik kada ode u Ujedinjene nacije, kada se obraća plenumu, čovek uvek kaže, uvek priča isto. Znači, kaže da Srbija želi dobro susedske odnose, što zaista se mi trudimo i preko one inicijative Otvoreni Balkan da održimo. Želimo dobre odnose sa svim zemljama u regionu jugoistočne Evrope. Želimo sjajne odnose sa zemljama Evropske unije. Ali opet, ne želimo da kvarimo odnose ni sa Ruskom federacijom, ni sa Narodnom republikom Kinom. I to je ta politička komponenta. Međutim, tu imamo i ekonomsku komponentu gde treba brinuti o državnim i nacionalnim interesima. I kad pogledate i tu komponentu, i ona upravo pokazuje da treba ostati na tom srpskom putu, zato što, recimo, kada je u pitanju cena energenata, cena gasa ili nekih drugih energenata ili nafte i naftnih derivata, setimo se samo kako je naš predsednik Vučić sa predsednikom Ruske federacije, Vladimirom Putinom, kako je dogovorio najnižu moguću cenu gasa. Znači, zašto? Pa zato što baštinimo dobre odnose sa njima, zato što njima ne uvodimo sankcije, zato što zaista imamo dobre, prijateljske, iskrene odnose sa Ruskom federacijom. I onda, kada imate i tu političku komponentu, i tu ekonomsku komponentu, da kažem, sublimirano u tim međunarodnim odnosima, zaista onda ste, znate, to je dobar pokazatelj da ste na dobrom putu i da je ta srpska stolica, da je tako nazovemo, da je ta srpska stolica jedini pravi put, jer ona štiti naše državne i nacionalne interese. Zaista ne treba da se svrstavamo u smislu da rešavamo probleme velikih igrača, da se svrstavamo na stranu Amerike, Rusije, Kine, Evrope, da li će oni ratovati. To prosto nas ne treba da zanima. Mi treba da pažljivo posmatramo šta se dešava u svetu, da na osnovu toga donosimo neke odluke, ali te odluke da se tiču isključivo naše države. Unutrašnji posao, da prosto da se one tiču dolaska stranih investitora, da oni dalje dolaze u našu zemlju, da naši mladi ostaju u ovoj zemlji, da rade ovde, da ovde zasnivaju svoje porodice, da ovde otpočinju svoje karijere, da imamo dobar zdravstveni sistem, dobru poljoprivredu, dobru industriju.
da imamo, da gradimo puteve, da radimo ta kapitalna ulaganja, da uložimo infrastrukturu u neke druge investicije. Znači, bitno je da sve to što se dešava na tom geopolitičkom planu, da mi mudro iskoristimo i da to navučemo, da kažem, na našu vodenicu. Da mi osetimo korist od toga. A ne mi da prvi iskačemo i da kažemo ovo osuđujemo, ovo podržavamo, mi želimo sankcije ovima, sankcije onima. Ne, to nije rešenje. Hajde da se bavimo svojom zemljom, mi to sjajno radimo i zato smo na ovom putu napretka, koji je već 10 godina unazad onako dobro utaban put. I zaista imamo te rezultate. Znači, ne treba da brinemo brigu tih velikih igrača, da šaljemo naše mladiće, naše devojke da idu da ratuju po svetskim bojištima. To nam zaista ne treba i to nikad nećemo raditi. Bitno je da brinemo o svojoj zemlji, o sobstvenim našim nacionalnim interesima, o srpskim interesima. I to je najvažnije. Malo čas ste spomenuli da Srbija nastoji da prosto zadrži mlade, a vi ste mlad čovek, pa bih voljela da se ukratko osvrnemo i na taj deo politike Srpske napredne stranke koji je usmeren upravo na mlade, a da izuzmemo, dakle, ovo što ste spomenuli malo pre, što se tiče te finansijske pomoći. Da, pa kada govorimo o mladima, tu imamo više elemenata te politike, jeli, Srpske napredne stranke, naravno, kada su u pitanju mladi. Imamo tu pronatalitetnu politiku koja danas podrazumeva da vi za prvorođeno dete imate 300.000 dinara, za drugo i treće po 100, a za četvrto i dete imate ono redovno davanje mesečno 10.000 u toku dve godine i za svako drugo dete. Takođe imate, doneli smo sve to doneto u Narodnoj skupštini Republike Srbije u skladu sa svim propisima, u skladu sa zakonodavnom procedurom i vi imate takođe onu još jednu dobru pronatalitetnu politiku, a ona se tiče toga da mladi bračni parovi mogu da dobiju 10 do 20.000 evra gotovog novca za kupovinu svog stana. Znači, to vam faktički dođe u proseku kao neko učešće. 10 do 20.000 evra, ako uzimate kredit, otprilike to će vam biti učešće. I zaista sa tim merama mi želimo da podstaknemo naše mlade da ostanu ovde u Srbiji, da se zasnivaju svoje porodice, da otpočinju svoj neki biznis i prosto da se zapošljavaju snažnim kompanijama koje danas mi imamo u Srbiji. Kada je u pitanju obrazovna politika, koja je takođe bitna za mlade, možda i najvažnija, kada pogledate osnovno školstvo, pogledajte samo koliko smo osnovne škole rekonstruisali, srednje obrazovanje, pogledajte samo koliko je proces dualnog obrazovanja uticao na to da se naši mladi ljudi zaposle u svim tim fabrikama, da u tim fabrikama dalje napreduju, stiču nova znanja, veštine, da kasnije mogu da neki svoj biznis otpočnu, da pomoću kredita za mlade preduzetnike sa određenim grace periodom, sa niskim kamatnim stopama, da mogu da započnu neku svoju zanatsku radnju, da započnu neki svoj biznis, da zaposle svoje neke drugare i na taj način da polako, ali sigurno, sigurnim koracima prerastu neke velike firme, u velika preduzeća, u velike holding kompanije koje jednog dana će kupovati, da kažem, svoje kupovati imovinu po inostranstvu, moći da svoj neki proizvod izvozi na neka treća svetska tržišta. Tako da zaista i u tom pogledu smo dosta mi uložili. Recimo, to dualno obrazovanje je jako bitno, jer vi imate mladog čoveka koji završava srednju stručnu školu i sad prošao je taj obrazovni profil dualnog obrazovanja i recimo on ima određen broj časova teorijske nastave i broj časova te praktične nastave, što u školi, u školskim radionicama, laboratorijama, što u nekim privatnim preduzećima i onda već tad u toku školovanja on stiče određenu praksu. I zato on može, čim završi tu srednju stručnu školu, odmah može da se zaposli. Naravno, može da nastavi svoje školovanje i na fakultetima. Kada je u pitanju visoko školstvo, osnovne akademske studije ili osnovne strukovne studije, zaista smo i tu dosta uložili. Takođe, dosta, kada je u pitanju oblast visokog obrazovanja, dosta se ulaži i u taj multidisciplinarni pristup. Taj multidisciplinarni pristup i ti obrazovni profili koji su zaista uzimaju sve više i više maha u čitavoj Evropi, ako ne u čitavom svetu, gde se teži da se određene struke spoje, odnosno da konvergiraju ka jednoj, gde imate sad nove neke profile poput mehatronike, recimo, gde je potrebno da imate određena znanja iz mašinstva, iz elektrotehnike, iz saobraćaja, iz IT-a i prosto teži se da se sve to ujedini. Jer vi kada imate znanja iz svih tih oblasti, vi onda zaista možete da
prosto svoj neki posao kada je u pitanju, da kažem, u pitanju taj neki biznis ili taj neki projekat koji ćete vi sprovesti, možete zaista da ga odradite na najbolji mogući način i da zaista budete konkurentni recimo u SAD-u i na prostoru Ruske federacije, Nemačke ili bilo koje druge jake industrializovane države. Tako da, kažem, obrazovanje, ulaganje u mlade, ponatalitetna politika, to je sve ključ i osnov Srpske napredne stranke i generalno politike Aleksandra Vučića. Voleo bih da se ukratko osvrnemo i na opoziciju, odnosno da prokomentarišete malo njihov položaj, njihov odnos prema ovim izborima predstojeći. Što se tiče opozicije, odnosno tog jednog dela opozicije, tog žutog tajkunskog režima, oni zaista nemaju politiku, nemaju plan, nemaju program. Njihova jedina politika je napad na predsjednika Vučića, to je onaj ad hominem napad, gde vi napadate ličnost, jer nemate argumente, nemate politiku, ne znate šta biste uradili, takođe i za sebe, jer bili ste na vlasti, nemate nikakve rezultate, i vi onda znate samo da napadate Aleksandra Vučića, da napadate njegovu decu, njegovu porodicu, njegovog oca, majku, brata. Pa na što to liči? Na što to liči? Da vi pretite jednoj Milici, da pretite onoj bebici Vukanu, da pretite Danilu, to su sve dobri ljudi, dobra deca. I sad vi njima pretite. Pa šta je ona mala bebica Vukan? Šta je on skrivio? Prete da će da mu ubiju dete. Pa na što to liči? Mislim, ili recimo, kada zaista pretnje su nešto najstrašnije, ali takođe oni znaju tim pretnjama da koriste neke najodvratnije, najmonstruoznije izraze, neke psovke koje, zaista ne pada mi na pamet ovde da izgovaram, toliko su grozne, gde vi najstrašnije vređate predsjednika, vređate njegovu ćerku, njegovog brata. Pa šta su vam oni skrivili? To su obični pošteni ljudi. Šta su oni vama skrivili? Pa skrivili su vam to što oni nisu tajkuni kao što ste vi. Oni nisu ojadili ovu zemlju. Vi ste ojadili ovu zemlju. Setimo se samo šta ste radili od 2000. do 2012. godine. Bili ste na vlasti, činili ste sve, odnosno čitav svoj politički opus ste posvetili sticanju ogromnog bogatstva na račun naroda, na narodnoj grbači, gde ste se vi obogatili onako beskrupulozno, isisavali ste, bukvalno ispumpavali novac iz budžeta lokalnih samouprava, budžeta grada Beograda, pokrajinskog budžeta, republičkog budžeta, taj novac ste stavljali u svoje džepove, sa tim novcem ste osnivali razne firme, kupovali razne medije, osnivali razne medije, postali medijski magovi, medijski moguli, veliki privrednici, veliki biznismeni, vlasnici raznih holding korporacija, a sa druge strane, neki od njih su se čak setili da taj novac koji su pokrali od građana Republike Srbije, da taj novac pohrane širom bankovnih računa na raznim egzotičnim destinacijama, poput Mauricijusa ili nekih drugih offshore destinacija. I onda kada su nadležni organi vremenom saznavali za to, onda ste rekli, ne, nismo mi vlasnici tih više milionskih računa, mi smo samo korisnici. Pa naš narod ima dobru izreku, nije šije nego vrat. Znate, niste vlasnik računa, ali ste samo korisnik tog računa. Znači, možete da iskoristite tih 10 miliona evra, 50, 100 miliona evra, da kupite neku nekretninu na najluksuznijoj nekoj destinaciji, recimo u Evropi, recimo na najluksuznijoj lokaciji u Beogradu, najveću vilu, da kupujete fudbalske klubove širom Evrope, širom Engleske, širom drugih nekih zemalja, a onda da prosto kažete, pa ne, nismo mi vlasnici tih računa. I zaista je narod prepoznao to licemerje, narod je prepoznao tu bahatost, taj bezobrazluk kod tih žutih tajkuna, kod tog Đilasa, kod te Marinike, Ponoša, Lutovca, Aleksića, Jeremića, Tadića. Zaista narod je sit njih, narod zna ko su oni, šta su oni uradili za ovu zemlju. Tako da to je samo ta jedna, ajde da kažem tako, ekonomska, da kažem, komponenta te žute politike. S druge strane imate i tu političku, te recimo, evo, poslušajte samo šta govori Pono, šta govori Marinik. Oni vam malte ne jasno kažu da su Srbi genocidni narod. Pa to je zaista strašno. I prosto vi imate jednu tu autošovinističku politiku, politiku gde mrzite sobstveni narod, to ne možete da sakrijete. Imate politiku lopovluka. Imate prosto spoj te dve užasne katastrofalne politike. A sa druge strane, imate politiku Srpske napredne stranke, imate politiku Aleksandra Vučića.
gde vam je bitan svaki pedalj ove zemlje, gde vam je bitan svaki građanin, te prosto ne delite ljude na to da li oni žive u Marinkovoj bari, Borči ili, ne znam, na Vračaru. Vama su svi ljudi isti, vama svi ljudi bitni, o svima brinete. E, to je prava politika. I to je politika mira, politika stabilnosti, jer nam je to u ovakvim vremenima, kriznim vremenima koje su sada u svetu, prosto to nam je sada najvažnije, a sa druge strane to je politika ekonomskog razvoja i ekonomskog napretka na realnim osnovama. Jer vi danas kada imate povećanje plata, kada imate povećanje penzija, recimo 2012. ste imali 332 evra prosečnu platu, danas imate gotovo 610 evra prosečnu platu, u Beogradu ona je još i veća, a do kraja 2026. godine imat ćete prosečnu platu 1000 evra. Prosečna penzija će vam biti 500 evra. Znači, gotovo tri puta više u odnosu na onaj period od 2012. godine. Tada je nezaposlenost iznosila 25,4%. Danas ona u ovakvim ipak kriznim vremenima i vremenima pandemije, jeli, COVID-19, vi danas imate nezaposlenost manje od 10%. Manje od 10%. E, to je jedan sjajan rezultat. Minimalna cena rada vam raste, takođe na realnim osnovama. Znači, imate snažnu fiskalnu politiku, stopa javnog duga ispod nivoa Maastrichta, ispod onih 60%. A brojne evropske zemlje, promotori razvoja, oni stožeri razvoja evropske ekonomske politike, Nemačka, Francuska, Italija, svi oni imaju stopu javnog duga 120, 130, 150, 170% u odnosu na BDP. Vama BDP takođe raste. U ovakvim vremenima konstantno vam raste BDP, raste vam budžet, fiskalna politika je zaista snažna, zaista onako konzervativna. Sa druge strane, imate snažnu monetarnu politiku koju sprovodi Narodna banka Srbije, gde imate snažnu i tu komponentu, gde imate nisku referentnu kamatnu stopu, gde imate jednu stabilnu stopu inflacije, gde se inflacija polako ali sigurno vraća u one ciljane granice koridora od targetirane inflacije. Vi imate takođe sve više i više deviznih rezervi, imate gotovo utrostručene rezerve zlata u odnosu na 2012. godinu, znači imate kurs dinara koji je više od 10 godina gotovo isti, i to na realnim osnovama, tako da zaista imate snažnu, vrlo moćnu ekonomsku politiku koja ima jedan kontinuitet i koja se i dalje razvija. I to je prosto poruka biračima. 3. aprila izaberite to. Hajde svi da izađemo, da zajednički delujemo, da zajednički izaberemo jednu pravu politiku, jer zaista Srpska napredna stranka, Aleksandar Vučić, mi uvek osluškujemo građane, osluškujemo potrebe građana i trudimo se da sve te probleme mapiramo i da ih odmah rešavamo. Zaista brinemo o ljudima, jer mi se prosto bavimo ljudima. A ovi žuti tajkuni, oni, njima je jedina politika bila sopstveni džep, a onda su neki od njih čak išli u neke političke vode, pa su imali te izlete, na primjer, da smo mi genocidni narod, da ne znam, ono, sve najgore o sopstvenom narodu. Mislim, što je zaista degutantno, zaista jedna katastrofalna, užasna politika. Zato 3. aprila svi glasajmo za SNS, za Aleksandra Vučića, jer je to zaista put napretka, ekonomskog prosperiteta, blagostanja, put mira i put stabilnosti. Dakle, to je vaša poruka biračima za kraj, ali tako? Gospodine Kebara, hvala vam na izdvojenom vremenu i što ste bili naš gost. Hvala vama puno na pozivu. Poštovani gledalci, vama hvala na pažnji i ostanite uz program Televizije Beče. Doviđenja. Predizborni program.